задней. Да. А и светло, а? Да. Вроде кого броскончик. Да. Чего старый? Что? Кирилл, снимем у кумарцы. Нижний. Marko neće da dođu. Zato sam zvao tebe da pomoću ove vaše kamere da oni to gledaju kako će to izgledati. Ba malo žele za život da dođu, bala im oni da malo posjete Gradišku i Bosnu i tako. Da uživaju ovdje. Da, brate. Ovo je ko negdje na obali morskoj. Da. Pa imamo zelenila ovdje, samo što nemamo šteta, što nemamo mora. Gdje? Tamo u ćošak još jedan bazen. Da, treba će. Ali neće djeca da to radi. Hoće Dijana, ali neće ovaj Jago. Ide, kaže, kod Paše i kod Zarifa. A blizu je. Na kupanje, ma da. Što ću u Doboju na moru, kad ima kod Paše i kod Zarifa. Ja. Jel one voćke fino rastu? E pa bilo je trešanje, evo nabrali smo baš malo tu. Evo trešanje, evo pogleda, evo pogleda. Nabrali smo malo trešanja, to smo... Iz vrta smo brali. Da. I jesmo bogami. Da. Ajde da vidim oči da snimam pa da vidim je li istina. Ajde, podim te trešanje, jak se vidim. Evo trešanje. Evo vidim da ima trešanje. Da, evo i. Iz tajbog vrta. Da. Marko! Da. Evo! Ajde, gore, ajde. Original. Original, nije falca. To ću jedi. Daj da sam ja ovdje. Voj. To ko ima one ljude, pa sve sam i jedala. Evo, prestali smo sa radovima. Radovi sve koji smo bili. I to sve ruže. Da. A ovo je lijepo. Ovo je lijepo. Da. To je Denisovo. Nemo šta se krije tamo unutra. Ma neka vitrinica. Ja. Kod Berlusconija. Da, Berlusconija. Evo je garaža. Aha. Unutra ima neke stvari koje nisam mogao. Ali, nažalost, moram postaviti sada. Jutro dolazim, postavim. Moraju malo sređivati baštu ovu i malo da čiste, da vode računa u ovoj kući. Nek drže.